Ona, ona, ona žurka u... Kada je bila ona žurka u kazinu, to je tad bilo. Pozivi. Jest. Nije. Žurka za veru. Nedelja je bila. Nedelja. Danas je subota. Subota. Nedelja je bila. Šest dana. Nedelja je bila. Zajebao je. Ja sam bila pre šest dana, kao rekao, sve ok, onda kao juče oko čistiku s nekom. Ne, ovaj, ja znam, mislim, povezala sam priču tako da. Ko hoće da radi, to radi će to da se ne zna. Ali ne, kad budem čula od njega ili budem izašla i ne budem se čula sa njim, pošto vjerojatno mi neće dati poziv sada sa njim, da bi ja verovala. Ali ovaj, moraju da znaju da ja ne verujem tim pričama, jer sam se uverila šta se pričali Slobodanu i znam, mislim, prvo sam se uverila, znaš šta sam se uverila? Kad su rekli da sam ja rekla volim te kod Isa, to im nije trebalo, možda bi mi sad i poverovala. Kad su rekli volim te, da sam rekla, ja, to nisam rekla sigurno, jer to sam ja, znači neko drugi da je rekao, pa da, ja, kao, ja sam rekla, ja znam da ja nisam rekla to. Možda mogu kažem molim te, mogu kažem ne znaš šta, ali oni su, ne, oni, ne nisi rekla molim te, si rekla volim te, pa valjda ja znam što sam rekla. Da. E onda sam videla da su to. Zato sam i tu pismo, jeste, nije, dobro, ona na kraju, šta je priznala, nisam ni skontala da li je priznala, ni priznala. I tu sam isto bila kao, zato što i uverila sam se, ja sam ja bila napolju, uverila sam se šta je pričano Slobodanu i kakve priče i tako dalje. Da. Tako da ja se stvarno ne pecam na to. I da jeste tačno čuću od njega i nije mi problem da stačekom, tu neće ništa promeniti.